Ovo je plato, znači, ispred Akademije dramskih umetnosti, koji je ovako prazan već jedno 40 godina, ja mislim i više. Tu su nekada trebalo da budu četiri fakulteta, za četiri akademije, onda je trebalo da bude opera, pa je trebalo da bude pozorište. I evo, to i dan danas tako zvrvi prazno kako je bilo. Ovde, ovaj deo je bio predmet mog diplomskog, gde sam ja pokušala nekako da objedinim sve to i da napravim neki novi scenski prostor u Novom Beogradu, neko pozorište koje bi bilo ne samo pozorište kao ono, građevina, nego pozorište kao scenski prostor, uopšte kao neki način uključivanja Novog Beograda u stvari u neku pozornicu. Prvi komentar je bio da to nije projekat po meri čoveka, da je sve tu veliko i da kao jednostavno nije mesto gde se ljudi kreću, gde mogu da se osjećaju sigurno. Ja sam im objašnjavala da je to spektakl, da je to pozorište, da pozorište nije mesto u kome čovjek treba se osjećati sigurno, nego treba da bude nešto znači potpuno grandiozno i veliko i upravo napravljeno u duhu Novog Beograda, gde morate da razmišljate u velikim potezima. A danas u Novom Beogradu najviše vidi tranziciju, pogotovo u ovim novim delovima, gde su evo, sva prizemlja zgrada, u stvari prepuna lokala, gde više ne možete prođeti kroz zgradu, cela ta ideja slobodnog prizemlja. Znači, više ne postoji, znači, zidaju se neke potpuno nesrazmerne građevine. Znači, Novom Beogradu. Znači, ne možete Novi Beograd izgraditi onu zgradu od 4-5 pratova. Završila sam, znači, arhitektonsku fakultetu u Beogradu. Predavala sam kao asistent na urbanizmu godinu dana i onda sam otišla u Španiju. To je 2001. kraj. Otišla sam iz Beograda posle, da kažemo, svih ratova, svih teških vremena. Znači, posle pada i Miloševića i svega. Valjda je u stvari to bilo i najlogičnije vreme da se ode, zato što ta čovjek može nekako da ode i mirne savjesti. Zato što on to hoće, a ne zato što mora. Posle toga sam otišla u Madrid na postdiplomske studije iz urbanizma. Eto, mislila sam bit ću tamo godinu dana, dve, ostala sam osam. Na tim studijama počela sam da radim u njihovoj katedri za urbanizam, znači na njihovim projektima. Vrlo zanimljivo, prvi projekat je bio položaj žena u urbanizmu. Mentor mi je bila sestra Javiera Solane. I onda sam radila sa njom i to je bilo jedno jako zanimljivo iskustvo. Stvari, to je bio moj prvi susret sa tom novom civilizacijom, sa tom političkom korektnošću, sa svim tim nekim novim načinima mišljenja, u kojem suštini sam se shvatila da je to malo dosadno. I onda sam otišla u pravu praksu. Znači, počela sam da radim u jednom manjem studiju, pa u jednom malo većem, pa u trećem. Došla sam do internacionalne firme. Danas kažu da se posao menja na dve ili tri godine, zavisno od teorije, jer kažu da prvu godinu naučiš posao, drugu godinu napreduješ, treću godinu uradiš šta imaš i onda ideš. Tako da, u stvari, nije to promjena specijalizacije, to neka promjena možda vrste posla. Da ne bi čovjek bio previše dugo na jednom poslu, da se ne bi zasitio, da ne bi radio rutinski znači, stvari, tako da, u trenutku kad zapadnu rutinu, on taj posao počinje da menja. U Španiji sam radila, da kažemo, čovekomerne građevine. Od potpuno kuće u nizu do stambenih naselja, do nekih manjih urbanističkih intervencija, znači sve onako u bojama, u materijalima, puno svetla, puno života, puno nekog, kažemo, boljeg, dobrog života. Tamo da bi se kasnije potpuno preorijentisala u stvari na jednu komercijalniju arhitekturu, da bi se bavila tržnim centrima, onako vrlo, vrlo čudno, nikada nisam mislila da ću se bavim time. Jedan arhitekt uvijek misli kad završava fakultet da će da radi pozorišta, da će da radi muzeje, da će da čini nešto što je bolje, znači u društvu, da će da se bavi nekom kulturom na neki način. Kao zašto radim tržne centre u koje ne volim da idem, znači koje i ne shvatam kao neki veliki njihov smisao, ali shvatila sam da to jeste arhitektura, u smislu da je to vrsta građevine koja danas postoji zbog potreba ljudi. To je jednostavno privremen objekat koji će trajati sljedećih 20-30 godina, koji treba da bude komercijalno zabavan. Ja sam to shvatila kao strip. I onda je to u redu. Eto, to je, radeći tržne centre, proputovala sam pola Evrope, radila sam u drugim kulturama, sa raznim drugim narodima. Čudni su ti odnosi, znači različite kulture. Svi smo mi, ono dakle smo, negde suštinski. I sad, da li se čovjek prilagodi, prihvati ili ne, on u suštini gde ode, uzme ono što mu odgovara. Znači, i zadrži ono što mu odgovara odande odakle otišu. Znači, Španija je jedna divna zemlja za život. Ja je zaista volim kao neku svoju drugu kuću, upravo te boje, to svetlo, ta lakoća življenja koja tamo postoji. To je lepo, lepe stvari lako prihvatiti.
evropski identitet, da, postoji. Danas, šta se smatra evropskim identitetom, ili ono što ja smatram evropskim identitetom, to uopšte nije da li je to Evropska unija ili da li je to neki geografski prostor. Znači, taj evropski identitet je možda, ja želim normalno i lepo da živim danas i sada i meni je u ovom trenutku gde živim dobro. I ja mogu da ostvarim svoje želje, svoje mogućnosti, bez nekih možda velikih pretenzija, nego ono, kao ja odlučujem u sobstvenom životu, eto. Svet stvarno postaje globalan dan. Živeti u Španiji, živeti u Francuskoj ili bilo gde drugo u Evropi, ja mislim da postaje potpuno slično. Da više nema toliko tih obeležja, obeležja su više u vidu neke estetske doživljaja mesta. Znači, ne više toliko u tradiciji i kulturi. Pa otišla sam u Kinu kad je došla kriza, ekonomska kriza, znači u celoj Evropi i u Španiji jednostavno nije bilo posla, nije bilo ničega. I to je bio taj moment u životu kad kao, da li hoću da se bavim svojim poslom ili da živim u Španiji. Tako da, otišla sam u Kinu, ne znajući baš ni šta me tamo čeka. Otišla sam s jednim koferom kod nekih prijatelja koji su bili tamo. Našla posao za 7 dana i ostala, umjesto 6 meseci, skoro 5 godina. U Kini sam radila, znači, za 2 velike korporacije, 2 britanske firme. Radili smo baš velike projekte. Znači, radili smo ovog puta ne samo tržne centre, nego smo radili najviše master planove, znači urbanističke projekte velikih praznih oblasti kojima je potrebno nešto potpuno novo. Što se pozicije tiče, bilo sam, ne znam sad, prevod, to je ono kao associate director, znači kao neka vrsta direktora koji je vodio u stvari design team. Znači, nisam se bavila managementom na ekonomskom nivou, ali sam se bavila jednostavno kvalitetom dizajna u ofisu i to je bio moj posao. Jer sistem, u stvari, kineskih vlasti i tome kako oni, znači, raspisuju sve konkurse, nije taj da tačno znaju šta hoće da grade, nego žele da ispitaju šta sve može da se uradi, u stvari, na nekom terenu. Tako da dizajnerski posao, u stvari, prelazi u neki programski posao gde se osmišljava čitav sadržaj jednog velikog područja. Uvek je problem, znači, s kojim se arhitekt, u stvari, nalazi u Kini, je taj, u stvari, o razmeru. Znači, ono što je u Evropi, znači, razmjera od 3-4 hektara, to je u Kini 300. Znači, jednostavno, teritorije ima toliko da se uopšte stvari ne zgušnjavaju, znači, na malom prostoru. Nego jednostavno, jedna velika teritorija koja bi imala 25 različitih priča na bilo kom drugom mestu, tamo mora da ima jednu priču i da funkcioniše kao celina. Dizajn u Kini jeste jedan veliki potez. Znači, ne postoji dizajn koji počinje od malih stvari. Znači, ne počinjemo da dizajniramo blok, ulicu ili bilo šta, nego jednostavno moramo da smislimo nešto što bi objedinilo to celo veliko područje. Znači, to je taj veliki potez, big move. Ono što vam klijent u Kini prvo traži je to, aha, šta je big move? Kao, šta je to? Što je to? I to mora da bude neka priča. Znači, da biste napravili jedno normalno naselje koje uopšte funkcioniše, morate da izmislite priču o tom. Znači, da li ona mora da bude u obliku snaja? Da li ona treba za ideju da ima protok neke vode koja teče i koja bude simbol života? Znači, nebitno, jednostavno, sve što se tamo napravi mora da ima potpuno jedan drugi sloj koji klijent razume samo na tom nivou. Znači, koji potpuno uopšte nije prostorni kvalitet, socijalni kvalitet, ekonomski kvalitet nekog projekta, nego jednostavno mi to tamo u tom prostoru. Zanimljiv je u stvari sistem kako arhitektura ili urbanizam funkcionišu u Kini. Znači, postoji jedan deo koji je ideja. U stvari, jer vama klijent uvek dolazi sa tim da od vas kao stranca ili od vas kao strane firme, u stvari hoće nove ideje za ono šta bi sve moglo. Kao stranac vi nemate pravo da gradite u Kini po njihovim zakonima. Znači, ono dokle jedna strana firma u stvari može da ide je do nekog kraja koncept dizajna. U stvari. Znači, kada dođe do konkretizacije, implementacije projekta i uopšte dalje razrade, nju radi, znači, lokalni institut za dizajn u Kini i postoji, u stvari, jako mali procenat kontrole. Koliko, u stvari, neko koji je dizajnirao projekat može da utiče na dalji projekat. U stvari, taj jedan medija, grad medija, ili, znači, veliki, jedan novi, u stvari, deo grada, koji je na periferiji Šangaja i za koji je predviđeno da bude novi poslovni centar. I za to je kor bio Media City, u stvari, koji je sličan nekom gradu medija koji se nalazi u Manchesteru i u stvari koji je bio razlog da bi Kinezi prihvatili takav jedan projekat, jer su želeli da imaju novi grad za sedište svojih medija. To je jedan veliki projekat, idejno je bio zaista dobar, bio je nalik na, znači, evropsko shvatanje grada, ne na kinesko. I to je projekat koji u svojoj ideji bio odličan, zadržane su neke osnovne smernice, ali ono što je na kraju izgrađeno, zaista nema
on, kao nikakve veze sa onim što je bilo na početku. Znači, to je područje koje ima 300 hektara, to je oko 3 miliona kvadratnih metara. Znači, prostora gde su najviše, znači, ove, kako se kažu, kancelarije, najviše poslovne zgrade, znači, komercijalni prostori, tu je veliki vodeni park. I oko njega je, u stvari, napravljen veliki tematski park. Tu će biti, znači, dosta toga obrazovnih institucija, znači, univerziteta, novih akademija, za medije, ali ceo plan je ostavno da ovršen, jer je naravno počela komercijalna prodaja parcela, čekaju se klijenti. Zanimljiva priča za Kinu je da se radi jako, jako puno projekata, a da se od njih 1% izvede. Projekti su jako brzinski, znači tamo ne postoji vremenski rok od 6 meseci da se uradi jedan konkretan urbanistički plan. Traže se ideje u roku 2 nedelje, 3 nedelje, 2 meseca sa kompletnom, znači, animacijom budućeg područja. I to je u stvari onako jedan brainstorming ideja koja dolazi tu bez neke velike razrade, da bi se na kraju u većini projekata na tim idejama i zaustavio. I da se na kraju u stvari napravi jedan veliki marketinški film o budućnosti Kine. Po odlasku, znači, iz Kine našla sam ponovo posao u Španiji. Iz čistog dizajna otišla sam u design management, što je u stvari kontrola prvi put nekih velikih projekata. To podrazumeva, znači, organizaciju čitavog jednog projekta. To su veliki projekti u kojima je uključeno po 100 firmi, znači raznih konsultanata iz raznih oblasti. Znači, ja ih sve pronalazim, znači zapošljavam ih na tom projektu, dajem im zadatke, radim koordinaciju između svih njih, prenosim im zahteve klijenata, prepravljam ono što oni rade u stvari, kontrolišem da to ide u nekom pravilnom toku i kontrolišem da je sve to u okviru budžeta. Bilo mi je jako čudno, taj u stvari prvi trenutak kad sam došla na prvi sastanak u stvari sa arhitektama, da je kao, ja prvi put ne smijem tu ništa da smišljam, nego treba da reagujem na to šta su oni uradili i da im objasnim u stvari sa klijentom ekonomske strane, da li je to dobro ili nije. I sad, jako je čudno, mislim. Trebalo mi je 1-3 sata da se zadržim, da ne uzmem olovku u ruke, jer mi je to bilo najjednostavnije. Znači, i danas, pošto ne smijem da crtam, objašnjavam ovim rukama, otprilike crtam u vazduhu. Tako da, to je negde u stvari jako čudno, jer isti je taj misleni proces u stvari, samo da li ga čovjek stavi na papir, znači, ili ga iskaže na neki način. To je u stvari izazov tog posla, znači, kako da objasnim, a da ga ne nacrtam ja. Znači, i to je taj deo koji je komplikovan, ali se uči. Projekti na kojima trenutno radim su, kako ih zovu, treće generacije tržnih centara. Znači, to više nisu tržni centri, nego se zovu shopping resort. To su u stvari velika zemljišta na kojima se uz osnovnu delatnost, znači ono kao tržnog centra i kupovine, u stvari prave mesta gde bi ljudi proveli dan. Jer danas gde svi ljudi kupuju preko interneta, gde kao više to mesto kupovine nema nekog smisla i mnogo se više radi na zabavi nego u stvari na nekim komercijalnim delatnostima. Tako da je to u stvari jedan veliki zabavni park. Znači, uvek se setim priče na prvoj godini fakulteta kad je došao asistent i rekao nam arhitektura, to je ekonomija. Kao potpuno. Sad, svi mi živimo u tom nekom idealnom svetu gde mislimo da ćemo praviti čuda, da ćemo raditi neke građevine koji ne zavise mnogo od nekih spoljnih faktora i svega ostalog. To je donekle u Kini bilo moguće. Da, zanimljivi su neki kodovi ponašanja, znači, u Kini. Znači, vi predstavljate projekat, recimo, i vama dolazi delegacija koja je uvek sačinjena od 20, 30 do 50 ljudi, gde su svi obučeni, znači, u zapadnim modelima, vrlo elegantni. Sve oni svi dolaze, oni su tu na sastanku i samo u jednom trenutku dolazi čovek koji je obučen u kinesku narodnu nošnju i koji je u stvari jedini važan čovek u toj delegaciji, koji je veliki bos, u stvari koji je jedini koji tu odlučuje. I vrlo zanimljivo je da nema dijalog. Znači, da na kraju bilo ko od tih drugih članova delegacije jednostavno nema pravo ni na mišljenje o projektu, niti na bilo kakav komentar, nego se jednostavno čeka samo odluka velikog šefa koji će reći da ili ne. Vratiš se opet, znači, u Evropu. Prvo što projekti traju jako dugo, znači što postoji, znači, mnogo faktora da bi se donosile bilo koje odluke, što ne postoje odluke na jedan i ne postoje ono nešto, nego je tu u stvari jako puno političke priče, jako puno dozvola, jako puno u stvari neke saradnje sa lokalnim vlastima, sa svima ostalim i u stvari projekat je tu najmanji deo priče. Znači, nije to stvar, uradili smo najbolji projekat, ajmo sad da ga izvedemo, nego izvešćemo ga ako. I izvešćemo ga po ceni toj,
po tome, po svemu ostalom, znači vrlo jasno ono prikazivanje dobiti u stvari od nekog projekta, što ekonomske dobiti, što dobiti za zajednicu i sve ostalo. Način razmišljanja, u stvari Kinezu, to je nešto čovek vremenom počinje da uči. Znači, ali to su neke stvari koje u početku, kada tek dođete tamo i ne znate šta se dešava, izaziva sukobe, izaziva potpuno nerazumevanje. U kineskom jeziku je zabranjeno reći ne i ne znam. Tako da u bilo kojoj raspravi, znači, ja nikada ne znam šta neko misli u projektu. Recimo, imala sam probleme sa timom, kada radim sa njima, da li će neko nešto da uradi, ja to ne znam. Zato što mi nikada neće reći da ne znam. Da li je razumeo, u stvari, šta se tu dešava, ja isto tako neću znati, ili mi nikada neće reći da nije razumeo. U Kini retko ko prihvata odgovornost. U smislu, recimo, ja sam imala tim od 10 mladih Kineza u prvoj firmi u kojoj sam radila i bilo je zanimljivo da u jednom kreativnom poslu, kakva je arhitektura, svako od njih je očekivao konkretan opis onoga šta treba da uradi, konkretan, znači, tajming, kada treba nešto da završi i apsolutno neku vrstu naređenja čak od toga, jer jednostavno niko nije hteo nikada da odstupi od toga. Znači, sami znamo, arhitektura je jedan kreativan proces, gde se ljudi nadopunjavaju međusobno ili sve, ali to je bilo jako teško postići. Znači, ideologija u arhitekturi, u smislu da li se vidi u nekom gradu, znači, dakle je taj grad, šta je taj grad, da li se vidi njegova istorija, da li se vidi, da, naravno, se vidi. Znači, kad čovek menja sredinu, znači, u smislu, on prvo, to je taj prvi utisak, u stvari, gde se sreće, to je ta prva slika, jer svaki grad ima jako puno priča, ali ima tu jednu dominantu. Znači, ali to je nešto što se danas malo gubi. Znači, evo, ja sam se vratila u Španiju posle 6 godina i nekada, kad sam živala u Madridu, moj utisak, to je bila ta kraljevska razdragana Španija, puna boja, puna svega. Danas Madrid liči na bilo koji drugi evropski grad. Znači, danas je to valjda ta globalizacija gde je sve ono, ili danas ne vidi se to. Znači, danas ne postoji, ne može se reći ni da je to više jedna katolička zemlja, ne može se reći ni da je to kapitalistički japi grad i sve ostalo, ne može se reći čak ni to. Znači, to je jedan grad u kome apsolutno ima svega pomalo. Znači, šta je danas grad mešavina svega i svačega i nema dominantne priče, nema dominantne ideologije ili nema dominantne filozofije, nego je upravo ta koju čovjek sam nađe. Sa ideološke strane, da, Kina jeste komunistička zemlja s jednopartijskim sistemom, ali to recimo nije ni nalik nekom socijalizmu koji je postojao kod nas. Znači, bar neki socijalizam koji ja pamtim, koji je imao svoje loše i svoje dobre strane, ali taj socijalizam u smislu besplatnog školovanja, u smislu nekih socijalnih politika, u smislu jednakosti ljudi, u Kini zaista ne postoji. Znači, u Kini imate 5% jako bogatih ljudi, jako bogatih za današnje svetske standarde, koji upravljaju zemljom, koji vode ekonomiju, koji ulaže sve. I imate jedan veliki sloj, znači, ljudi koji se trude da nešto postignu u tom nekom novom sistemu. Skoro je bila jedna anketa u Španiji, u tom, u stvari, koliko je neko stvarno desničar i koliko je neko stvarno levičar. I u stvari, ne postoji, dokazano je da ne postoji niko, ni jedan pojedinac kojima apsolutno su sve ideje okrenute na desno ili kojima su sve ideje okrenute na levo. Mislim, to je toliko izmešano negde da ja mislim da neka ta osnovna ideologija više uopšte ne postoji. U smislu, mi smo danas mnogo više za neke ono kao socijalističke metode, za sve ostalo, ili smo mi za ono kao potpuno liberalni kapitalizam, ili kao smo potpuno za to, mislim da je to toliko prepleteno u stvari, i da je negde suštinski će se te dve stvari apsolutno pomešati. Znači, kapitalizam kao liberalni će ostati u smislu kako ta država funkcioniše, ali u sve to će sve te neke leve stvari, u smislu svi će imati zdravstveno osiguranje, znači školovanje će biti besplatno, morati da napreduje. Da, mislim da je to jednostavno neizbežno i da će to postati ta neka linija centra ili kako god da ga zovemo politički, ideološki. Mislim da to više desno-levo nema nekih specijalnih smisla, to više u istorijskom kontekstu i ne postoji. Ne postoji građanska klasa, znači ne postoji taj neki srednji, intelektualni sloj koji bi stvari pokrenuo tu zemlju u nekom kulturološkom smislu. Znači, postoji brza ekonomija, brz novac koji je danas ili odmah. Jako malo se u suštini ljudi bave kvalitetu bilo čega, oni idu samo na vrlo, vrlo brz razvoj po brojkama, po napretku, po svemu, ali koliko će to opstati sadržajno, kvalitetno ili bilo šta, niko jednostavno o tome ne razmišlja. Tako da je to neka zemlja u večitoj tranziciji, u nekom prikupljenju zaista, zaista brzog novca za neke nove
on pokuša. Zanimljivo mi je sad poređenje u Kini. Bio mi utisak da sam živela, znači da ne postoji ta srednja klasa, koja je nekada kad sam ja živela u Španiji, znači bila dominantna klasa u toj zemlji. Posle 6 godina vidim i u Španiji da se ta klasa gubi. Znači upravo kriza je dovela do toga da oni koji se tu nisu snašli su postali negde niži sloj, a da oni koji jesu su postali neka viša klasa. I da opet, kao što se i ovde dešavalo 90-ih, ta neka građanska klasa se polako gubi, nestaje ili počinje da se organizuju nekim alternativnim pokretima, ali ona više nije dominantni deo društva u smislu da je to narod koji čovjek vidi na ulici. Ne. Da li ima novih ideja? Pa ne baš. Znači, kao da su u svetu izubrale, znači, ono, bilo kakva alternativa. Ne vidim ih ja da ih ima u smislu nekih novih pokreta, znači, osim ekoloških pokreta ili osim, no, kao nečega, ali novih ideja kao takvih, pa ne. Mislim da se izloči iz prošlosti i da se prave neke čudne kombinacije. Život u Kini pa drugačije, mislim, od života na bilo kom drugom mestu. Znači, ne u smislu da li je bolje ili gore, jednostavno je drugačiji. To nije sredina u kojoj će se čovjek ikada asimilirati. Znači, ja mogu da poredim svoje iskustvo iz Španije, svoje iskustvo iz Kine, ali jednostavno ja sam u Kini uvek bila gost, nekad željeni, nekad neželjeni, u smislu koliko sam mi bila potrebna. U tom trenutku, život tamo na početku je zanimljiv, zaista čovjek se susreće sa svim tim što nikad u životu nije vidio, sa potpuno drugim načinom razmišljenja, sa potpuno drugim sklopom vrednosti, sa jednostavno potpuno nekim drugim koji bilo gde u Evropi bi ti pojmovi bili negde slični. Postoji taj jedan trenutak u kome čovjek tu sredinu prihvati ili ne prihvati. Znači, i jednostavno prihvati takvu kakva jeste, znači prihvata da jednostavno ne može da razume 50% stvari koje se tamo dešavaju. Postoje upravo tendencije da se smatra da na zapadu čovjek apsolutno živi za svoj posao, živi ga 24 sata dnevno, no ulazi, pa jeste tako, ali ne mora da bude tako. Znači, čovjek radi svoj posao, radi ga dobro, radi ga onoliko sati koliko treba da bi ga uradio u suštini i ne mora da radi. Ni 24 sata dnevno, niti da on kao ustaje i leže sa poslom. Znači, svemu tome, posle ne znam koliko godina čovjek nauči jednostavno da postoje granice, da postoji posao ovde, moj život je tu negde. I to je upravo taj balans koji mora da postoji da bi čovjek tu nešto dobro uradio. Na kom jeziku mislim? Pa mislim na onom kom pričam trenutno. Znači, ako trenutno govorim na srpskom, mislim na srpskom. Ako govorim na španskom, mislim na španskom. Ako radim, mislim na engleskom. Jednostavno. To je u stvari, tako se čovjek uči diplomatiji. Vrlo zanimljiva stvar. U stvari u tim jezicima, jer čovjek je usresređen na ono što trenutno govori. I usresređen je u stvari na svom svog sagovornika i razmišlja na jeziku na kojima treba to da mu predoči, a to je jednostavno brzina. Znači, ne radi to za što hoće, nego... I onda mu u stvari retko šta izleti. Zato što nekad ono što misli za sebe u glavi, uvek misli na svom jeziku. I to ostane, to ne može da se promeni. Ja sam ovde, ali ne živim realan život, u stvari, kakvi žive ljudi u Beogradu. Znači, ja se susrećem sa sebi dragim ljudima, sa ono kao idem na mesta koje ja volim i koje ja hoću da idem. Da li se Beograd promenio? Pa jeste, na neki način. Neki način se vidi neka težina, u stvari, sve više i više nego što se vidi, videla ranije. Znači, vidi se nezadovoljstvo i vidi se u stvari to da ću jako retko čuti rečenicu da nešto moguće. To je ono što me potpuno poražava, jer na svaki predlog, na svaku ideju, odgovor je pa to je nemoguće, znaš, živimo u Srbiji. Jer kao, moguće sve, kao ono, živeli, gde živeli i kao ostalo. I mislim da kao, ljudi treba malo da izađu iz te priče da u startu ništa nije moguće. I kao, uopšte komentari tipa, lako je tebi, kao eto, sve je u redu, ali znaš, ovde ništa nije moguće. Pa mislim, ja sam otišla odavde, znači, i bilo je na neki način moguće. Sad, da li je to bilo moguće ovde ili negde drugo, opet znam ljude za koje je ovde život moguće, to vrlo lepo moguće, tako da... Ono, mislim da je to neki opšti utisak, baš to onako. Ljudi su prestali da veruju, ma ne u čuda, prestali su da veruju možda i u neke te male normalne stvari. I to je ono što je malo čudno. Doviđenja, zaijin, adios.